Bogdanović, ali? A, poštovanje gospodine ministra, aj salutirajte ministra Vigom utrših poslova, odnosno, a, dobro, dobro. Smotra, izvinjavam se gospodine ministra što smo stali, izvinjavam se što ste morali da izađete iz Audija, ovaj, A4 Quattro, neke krave su na putu, pa... Ste rastirali vi iz prvog ovoga Peugeota policijskog krave, ovaj sa puta, da može ministar da prođe iz pratnje. E, neko mora da vozi ovaj prvi Peugeot. Ja vozim. Samo ja, ko je odlučio da bude bolničar, znači mora da uzme ovaj, ministar nek se voze pozadi u Audiju. A ko je uzeo? Ja sam ja. Ovaj, imate, uzmite ove M21 puške s pocenim bacačem granata, ko je odlučio da uzme? Ja sam izvan. Ajde uđi. Čekaj, ne mogu biti iz druge strane. Znači, vi ste ovaj protiteroristička jedinica, a mi smo žandarmerija, ovaj. Ste rastrali ove krave s puta da nam ne svete? Otare kravu je, vidim, ministar da možda prođe. Piš, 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 Audi 4 kvadru isto rotacije. Znaš ti se pali rotacije? Pa i zato ideš na scroll samo i zabereš motor. Pa ništa, neće se. Šta jedeš? Što mi gledeš za rotaciju? Uključio sam je pa zvanuti. Ministar uzao CZ. Ili je neko od vas istračio se tamo? Ovo je samo po zadnjem pozivu. Čekajte, još moram samo da uzmem ovaj. Ne, Mihajlo. Ja ću voziti ovaj drugi, ovaj Land Rover, jel ima posada u ovom posadu Land Rover, ima, jel da? Dobro. Ti pored mene ovako, evo. Samo da uzem ja pocenim bacač granata i CZ. Tebi što, vratite neki malo, šta? Da, imate CZ-99 u svim vozilima, mislim, i uzmite jednu dimnu bombu za slučaj evakuacije ministra i ranjenika, pružanja prve pomoći i ovo ostalo. Pošto sam ja doktor, ja ću uzmem dve granate da imam. Evo, ministar je uzem CZ-99. Koji sistem lečenja? Ace mode. Jel doktor može samo epinetrin i to? Svi mogu. Potrebno je iritirat samo. I opet su se vratile krave na pun. Ne, onda neću pocem. Da, otvarajte krave s puta. Ajde, ja idem do ovog mog Land Rovera, pa ako ste svi spremni možemo krenuti polako. Ne, Petre, ti si u... Peugeot, ne, ja sam u ovom trećem Land Roveru, ko što nema ovo. Ne, ide zalihe za doktore i to. Ima, u svim vozilima, imaš. U ovom posljednjem nema, ajde da li imaš. U Peugeot, nema ja. Peugeot, mislim, nema ni on drugom, nema u kojem. Imaš u Audiju, imaš. Imam do Peugeot, stani. Imaš u Peugeot. Imaš u Audiju. Ok, ako dođeš do rokanja, ja vas kreći. Kreći Peugeot. Ovo je podsjećena porad potpisanih, znate kad je Pavel Vojsić... Ha, da, kad je bio balanser, kad kaže, a? Balanser, da. Ovo je to švedski, a od ministar Netića vlade. A, dobar, ko je ministarski, ovo je ovdje, a četiri vlade. I ovdje čuču ovo brdo ispred nas, ovo je prskavka s desne strane. Jedno bi tebe samo vodi misiju. Još jedan. Idemo odrlo.
koja strana, kod kuće, tamo levo, jel? Ide još jedan. Sam ga pogodio. Izvod malo kao. Dobro, evo, pojačao sam malo. Prešao na desnu stranu puta. Desna strana puta, 300 metara. Vidim još jednu kutu. Evo ga, ispred, ispred. Ide još jedan. Zajebali, nismo krenuli tamo. Kako je ministar? Je dobro smo potpili ovo odbranu ovdje s ovim lentovima. Je ministarski zaštićen ovaj Audi? Jesu, dva lentovira. Dobro je, svi okej. Okay. Ministar je čitao, jel? Stani, vidim kretnju. Vidim 4, 10, 2, 3. 10, 2, 3, desno, 2, 3. Ispod. E, ljudi, mi ne možemo da delujemo odavde. Idemo, idemo mi malo napred, da vi čujete ovdje ministra, kod Audija, ostavite kružnu odbranu oko njega. Ja bi da ovu šumu na severoistoku da izbjegu. Ajmo onda tamo, a dvojice neka ostanu sa ministrom ovdje. Ja je lanki, pošto mi je... Gospodin Oliver Bogdanović, jeste dobro? Dobro smo, dobro. Dobro, dobro. Jedno, još jedna eksplozija tamo. Ovo ima bre ovo jebote ruksak. Neko uzu Jerry Ken, baci to, ne trebate to. Ja sam, ne znam kako sam uzio to. Baci to ti ne treba. Gledam šumu levo ovdje, da li je čisto. Tražim dvognet, nema nigde. E, samo jedna savjet, ljudi. Šuma levo čisto. Strada policijski skroz, ovaj kaže, uništen totalno, evo. Da. Ajmo, ko će napred ovaj prvi Land Rover, a? Ili ćemo da idemo peške, šta vi mislite? Moramo da idemo, evo ja sam ovom otišao u šumu, nema, ne vidim nikakve teroriste ispred nas za sad. Ajde, ako ćete mogu da idem sa ovim zelenim roverom, ajde, hajde, idemo prvi. Paži, može, ajde ovaj. Bane, jer ćemo ja i gdje ćemo. A hoćete mi kao pešadija da idemo podrška desno od vas, Bane, ja i mlađa, a? Ma jok bre, svi je uvođena. Dobro. Ajde, bojim se ako šiptari nema RPG da nas ne sjebuju. Pa da ćemo, nas dvojice idemo sami prvi, a vi pozađujete bez do drugog prvi. Ma samo da ste izađu na putem ovde. Mlađu, baci taj Jerry Ken. Ja sam u smeti plaki, znači. Hoćete, izađu. Da, ostajmo mi sa ministrom ovde ili kako. Pa ne znam, ajde šta god hoćeš ti uradi. Evo ja sam ovde sa Banetom nazad. Može, ajde ćemo da krenemo polako, pasite samo tamo do onog plamena, nemojte ići, idemo do ovog položaja šiptarskog gdje su nas napali, pa ćemo tamo izaći da imamo bar zakon. Pojde, pera, idemo da se plavimo. Ne. Vidjeti posljednji. Da, vi ostanite tamo u ovome. Aha, okej. Onda vratite još malo nas. Da te zavučem ovdje, ovdje? Ne, možete, plati. Ne možete ljudi bre, ostavite njega samo. Ne, ne, ne. Ono plamena nisu. Ostavimo biški, ja ček to isključim ostav. Parkiraj ga mlađu, treba da se učinu.
baci taj jerrycan na trap, koji ste kurac. Ovdje je jedan shifter mrtav. Au, brate. Dva shiftera mrtav. Ojetricu, prvno, pojedu za... Ajmane, opet dvogljeno, pa ja vi šta si vidio. E, Biški, ali se prebacimo samo do njih, do one kuće, ako je čista. Može, može. Ne vidiš nešto? Meni izgleda čisto, pazi, teren je takav da smo mi na uzvišici, odnosno na taj deo, da vam blizu sada. Ajmo bi peške bolje da svaki slučaj delimo vozilima, da nam ne pojebu vozila tamo da pogledamo. Kod te kuće, a? Silos. Iza Boritalo neko, hteli su vjerojatno da miniraju put ispred, pa kad najde ministar da ga roku. Evo ja i Vaks, što to je? Vjera je žandarmerija. Ispod ima tamo neprijatelj. Neprijatelj vidim samo veliku vantu ispred 12 sati. Ajmo polako nas trojica, četvorica da izvidimo teren, a ministar nek ostane u Audiju ovdje sa dvojicom telohranitelja. Znamo mi. Ajmo mlađa prvo. Ajmo idemo mlađa i bane. A ja sam uzvao iz šiptarskih snajper, ja ću da vas pokrivam. Ja ću pokrivam u manju. Mihajlović, ti si ima brate, kod da ćeš ti vidjet? Ja sam ovdje iz mlađa. Oni laki su pozadi. Čekaj, vidim. Ne, ja je laki smo pozadi. Mihajlo, ti bi snima. A, vezi. Ništa ne vidim, vidim sam da nešto gori, ali ne vidim šta je uopšte. Nešto je nešto za kogu. Takav je tren. Ovo brdo iza... Ja se znači da brdo ovamo, pero ti me prati, ili? Ovo naš... Ja close combat, ali imam samo sniper. Izlačim se ja, evo... Proću za nekih 20 metara ćemo vidjeti. Dobra, ja ti pokrema leđa. Da se tu ispredušao. Maki, meni je mosjeća da je nasmaknuo sam na nekom šume sa severoistoka. Ne imam se tražio sam pomoćnosti. Ne jebi ga, nema veze. Ili ima nekog u objektu tamo? A ne, mi imam što najbre. Tek, tek, idem ja dole da proverim. Vatra mi smeta da vidim. Ajmo bolje onda, nemoj da malo duže počnu. Ajde, ja pokrijem.
Pazi, samo ne vidiš nizu vatre da ne zagoriš. Miški, uzmi jedan left rover to. Pa ne, već se bude da ću. Pokrivi već se na levi, da su jedan puta 12 sati. I pokrivi kuda idemo, zašto možda idemo minus. Bacit ću ja mogu jednu ovdje svaki dvije u dvorište, ti malo šta je ovo? Krivena kula. Ide bombu u dvorište. Aj mlađi ćeš samo da očistimo dvorište, da je čisto. Aha. Ajde, imam. Ajde, stane mozda, ok. Dvorište čisto, da je ovdje išto. Stane mozda. Imaju dve mine spored iza glavu. Idem da provjerim ovaj objekt. To je laki pored mene, ovo je laki. Aha, Mihajlo, Mihajlo, ti si. Ne, ne, piške jedna. Ajmo Mihajlo da vidimo ovdje dvorište, samo da je čisto. S ove strane izgledalo čisto. Čisto je, čisto je ovdje. Opa, ko je to? To si ti mlađe, ali dobro. Čisto je, čisto je. Da, ja sam čisto. Dvorište ovdje čisto, ovdje prijetnjeno koji nas je došli strane. Mali, ali razminiravaš put? Ne, nećemo vasra. Dobro. Gotovo je sveče. Ajde, približite malo vozilo, tamo treba da uzmemo ovaj... Ja ne imam više ovih po celim granata. Evo, doći ja do ove fabrike, šta već. Ja je laki. Pokupit ću te, brad, idem da ideš ovaj Audis. Audis, evo stvari. Opasno, koju stranu sam? Da, baš ne znam, ne znam. Znam primjer, imaš sever. Vidiš od severa. Pa vidiš ko znaš, sada ti ne bi rekao severozapad, niže sever. Kaže severozapad, 340 stepeni, kako je. Ne znam da li imate na kompasu, sam ja to skinuo neki dodatak. Imam ja, imaju svi. Ima tamo lepo, okej. Ne kažeš sever, ne kažeš severozapad. Da. Ti si tako zvali? Pa jedan napred, dva drugar, jedan nazad i... Doteruješ da su se zove? Aha, doteru se, daj, dobro, čekaj ti budu taj. Čekaj, čekaj, stani mene imam. Tamo sam ja imam, znači. Kako je javljeno, šiptori su planirali prilikom posete ministra Sjelinskoj banje baze žandarmerije da na ovoj deonici puta negdje izvrše zasad u prepadno vozilo i da izvrše atentat na njega. Ajmo, idemo mlađe da provarimo, bane neko sam pod pogledom. Ajmo, ajmo, idemo, ajmo mlađe, idemo javljeno.